Da li će Srbija ustrajati u svom moralnom stavu da Rusiji sankcije neće uvoditi dok u svom moralnom stavu da neće sankcije uvoditi Rusiji sve, čekaj, ne znam šta mi je. Znači, da li će Srbija ustrajati u svom moralnom stavu nesankcionisanja Moskve, zavisi će od mera koje su spremne da preduzmu Evropska unija i Sjedinjene Američke Države. To je rekao predsjednik Vučić. Novo u njegovom izlaganju je da nije predskazivao apokalipsu, već najavio nova povećanja i penzija i plata, bit će i struje i nafte i gasa, uglja i graška. Rekao je Vučić. Biće svega toga, ali i Staljingrada. Predsjednik se narodu obratio u trenutku svesrpskih strahova od zime, gladi mraka, nemaštine, nove staljingradske bitke, Trećeg svjetskog rata i zlonamernih pokušaja Hrvatske da Srbima bude što gore. Naglasio je da neće dozvoliti da Kosovo postane član Ujedinjenih nacija, ako to od njega zavisi, a formiranje vlade nešto nije pomenuo, koliko se sjećam, ili jeste. Malo. O odjecima Vučićevog obraćanja naciji razgovaramo sa gostima našim, Milicom Đurđević-Stamenkovski iz Srpske stranke Zavetnici, predsjednice, i Bratislavom Jugovićem i Batom Bratislavom iz Srpske napredne stranke. Dobro nam došli. Dobro nam došli. Valjda sad neću pogrešiti. Ako dozvoli Milica, izvini Milice, ja sam pripremio jedan poklon za vas, gospodine Komrakov, pošto sam vam prvi put došao ovdje u kuću. Baš za mene. Baš za vas. E, hvala vam. To je knjiga o Gabriela Garcia Marquesa, a naslov pročitajte i. Tako da, eto, to je od mene. Tu vam je i posjeta. Nisam došao da držim govor. I se ovo odnosi na... Ova... Svako neka potumači na svoj način. Hvala vam najreći. Dobro, prvo pitanje, jeste slušali predsjednika? Pa naravno, a ko nije? Da, naravno. Svi učesnici političke scene su slušali predsjednika. Da li je... Ja sam slušao, a Milorad nešto nije bio pažljiv na času. Iako otko znaš da nisam bio? Pa jesmo sedeli ovdje dok sedeli je... Sedeli smo ovdje i gledali sad... I nisi hvatao beleške, ali... Nisam hvatao beleške zato što je to vrijeme prošlo. To idemo. Iz CK. Da li je po vama, gospođa Stamenkovski, najjača poruka koju je predsjednik Vučić juče praktično rekao, citiram, Srbija neće uvoditi sankcije Rusiji sve dok je to ne ugrožava i dok pritisak ne bude bio prevelik? Da, rekao je dok šteta ne bude veće od koristi. Nadvlada korist. Pa najprije bih se osvrnula na sam kontekst jučerašnje konferencije za štampu. Ona je najavljivana kao istorijska. Jeste. Pa je odlagana u nekoliko navrata. Stvoren je utisak da će na njoj biti poslate određene sudbonosne poruke. Međutim, taj epitet istorijska koji su joj novinari dodelili je opravdan samo u tome što smo mi juče saznali da zapadni politički centri od nas traže da se ispišemo iz istorije. Odnosno, traže da dopustimo da takozvano Kosovo, kao jedna pseudotvorevina, postane članica Ujedinjenih nacija i na taj način dobije punu međunarodnu verifikaciju svoje nezavisnosti. Predsjednik Republike je rekao da bi Srbija za uzvrat dobila ubrzanu integraciju u Evropsku uniju, ubrzana traje već više od dve decenije, i da bi dobila značajnu ekonomsku korist. Dakle, izneta je ponuda na sto. Mi smo kao politička organizacija i naravno u različitim diskusijama, ali i 2017. godine kada smo izneli platformu za očuvanje suvereniteta na Kosovu i Metohiji, istakli da se pred Srbijom takav uslov nalazi i da je to ono što Evropska unija želi od nas, ali i drugi pokrovitelji takozvane kosovske nezavisnosti. I tada smo bili suočeni sa različitim osporavanjima jer je tvrđeno da takav zahtev nikada se ni formalno ni neformalno nije našao pred Srbijom. Međutim, očigledno, vreme je uvek najbolji sudija i vreme je demantovalo one koji su tvrdili da Evropska unija će imati neki korektni i konstruktivni odnos prema Srbiji. Dakle, mi smo čuli juče u svega 10 minuta izlaganje koje je bilo posvećeno
tom najvažnijem državnom i nacionalnom pitanju, a sve ono ostalo je bilo u skladu sa sadržajima koje čujemo i na ostalim konferencijama koje održava predsjednik Republike na prilike nekom, da kažemo, mesečnom nivou. Poruka koja je poslata tiče se Ruske federacije i tiče se sankcije Ruskoj federacije po mom mišljenju zabrinjavajuća, jer smo mi do skoro imali apsolutno negiranje da je takav scenario uopšte moguć i sada se suočavamo sa tim da se ipak postavlja ono ali ili ono dok. Znači, oročena je politika neuvođenja sankcija, ostavljeno je slobodno tumačenje šta znači šteta, šta znači korist, ko je taj ko će utvrditi šta je šteta, šta je korist. I mi kao stranka ćemo iduće nedelje u Narodnoj skupštini Republike Srbije, pripremili smo tekst rezolucije, predati Narodnoj skupštini u skladu sa procedurama predlog da naš parlament i svih 250 poslanika usvoje rezoluciju o zabrani uvođenja sankcija bilo kojoj međunarodno priznatoj državi, ne ulazeći u to o kojoj državi je reč. Zbog toga što smatramo da bi Srbija na taj način odlukom parlamenta učvrstila svoje pozicije, pružila valjanu argumentaciju onima koji nas pritiskaju da se sankcijama pridružimo i istakla svoju privrženost jednoj drugačijoj politici u međunarodnim odnosima gde se ne obračunavaš sankcijama, izolacijom, svim onim što je korišćeno tokom 90. godina protiv naše zemlje. Na taj način bismo se u izvesnoj meri i ogradili i sačuvali, ali poslali poruku da politika 21. veka ne sme biti politika sankcija, naročito što smo mi kao narod iskusili na svojoj koži upravo takvu politiku. Bratislave, druže bato. Druže bato. A ti insistiraš da te zovemo druže? Pa eto, ajde, kad je Duko Mrakov i Druki Ujović. Pa jel se vi u SNS oslovljavate sa druže? Pa svako pravilo ima izuzetaka. Pravilo je da sam ja uvek izuzetak. Vi ste partija desnog centra, kako volite da kažete, i vi ste u onoj evropskoj... Ali ima blaga koncentracija levice. Nesporno. A da nije malo to šizofreno? Nije, nemoj tako. Desnica i levica. A, to je, sećam se. Nemoj tako, molim te, ako pričaš o centru, ne možeš da govoriš da nema koncentracije levice. Desni, pa nema veze, ali opet centar. Opet je centar. I sve više smo centar. To je ono što je Mira Marković pred... Dobro, sad, ajde, molim te, trošimo temu na Miru Marković. Ja bih se uhvatio, Milica se dobro, dakle, jedne dobre stvari što se tiče neuvođenja sankcije. Ona predlaže rezoluciju. U redu je da građanima kažemo da se rezolucija ne izglasava, a to ćeš i ti kao bivši poslanik da potvrdiš, da se rezolucija ne izglasava o polovinom od kvoruma, nego polovinom od ukupnog broja poslanika. A to govori o pravnoj snazi tog dokumenta. Rezolucija uopšte nije naivan dokument. Međutim, fair play bi bilo pre podnošenja takve rezolucije da kažete kakav je odnos srpskog naroda prema ruskom narodu. Koliko ja vidim, mi dočekujemo svakoga dana na aerodromima ruski narod, građane Rusije koji odlaze iz ovih ili onih razloga, isto tako i građane Ukrajine, to su naša braća i jedni i drugi su bratski narodi. I svi ti koji vole Rusiju nikako da kažu da su im kirije preskupe. Jer mi volimo ruski narod. Zašto su im kirije umjesto 300, 600, 700 i 800 evra? Zato što je to tržište. Pa ljubav je uvek jača od tržišta, koliko je meni poznato. A da li je ljubav jača od tržišta? Za nas, levičare, jest. Tržište je jače od ljubavi. Za mene je ljubav jača od tržišta. Dobro. A pretpostavljam i za pravoslavni svet je ljubav jača od tržišta. A možda ovdje... A Milice, ja tebe percipiram kao jednu pravoslavnu hrišćanku koja u skladu sa pravoslavnim vrednostima deluje na frontu politike. Kako je moguće da niko od vas nije rekao mi volimo našu rusku braću i nije u redu da im se kirije naplaćuju 800 evra, došli su sa svojim porodicama. Kako je moguće da niko to od novinara nije postavio? Trudim se da dovedem u vezu sa rezolucijom, ali ne uspeo. Ali samo molim vas, ajde da se uhvatimo života, a ne samo visoke politike. Ja ne bih zadirala zaista u nečiju privatnu svojinu i njegovo pravo da izdaje svoje nekretnine po realnim tržišnim cenama. Pa dobro, ali ajmo onda da kažemo da će država da obezbedi smeštaj. Moj dom je bio otvoren za raseljena lica sa različitih strana iz regiona, ali i sveta, za sve one kojima je pomoć potrebna, ali ne bih zaista
sugerisala ljudima po kojoj vrednosti da cene svoje nekretnine i mislim da to nije politička tema. Što se tiče rezolucije, ja sam rekla svih 250 poslanika treba da... Izvini, molim te, što te prekidamo, ali sve što je život je politička tema. Cena goriva je politička tema. Cena energenata koje ćemo imati, za razliku od nekih zemalja koje neće imati struju energente, mi ćemo to sve imati. Sve je to politika. Po tržišnim cenama. Ne. Da. Građani neće dobijati po tržišnim cenama. Građani će dobijati ispod tržišne cene. E, to se zove politika. To se zove... Politika ne može bez ljubavi. Kupiš. Realna politika ne može bez ljubavi i bez života. Kupiš, o čemu pričate? Kupiš skuplje, prodaš jeftinije. Kupiš skuplje i građanima prodaš jeftinije. I to radimo sa studijom već decenijama unazad. A ko je platio razliku? Pa i što građani valja? To svaka čast Aleksandru Vučiću kako uspeva. Pa ima ovih funkcionera vladajuće stranke koji imaju stanove u Beogradu na vodi, pa oni mogu besplatno da daju ako su toliki dobročinitelji. Ja mislim da bi to bilo potpuno u redu. E sada, ograničavati cenu građanima, a ne ograničavati cenu osnovnih životnih potreba, namirnica, to je, po mom mišljenju, negdje da država treba da interveniše i odredi maksimalni rast cena kada je u pitanju ono što su osnovne životne potrebe. Ali ja bih voljela nekako se vratimo na ovu našu današnju temu. Evo, Milice, rekla si da je u govoru novo, što je rekao... Jesi, izvinjam, samo oko sankcije. Evo, uhvatili se sankcije. Sankcije do trenutka dok... Šteta ne bude. Ali samo da te podsjetim, u onom stavu zvaničnom Saveta za nacionalnu bezbednost, odmah posle agresije nekoliko dana, koji je još uvek zvaničan, stoji, nećemo uvoditi sankcije Ruskoj Federaciji za sada. Tako još stoji, tada stoji za sada. Tako je. Pa dobro, naravno da sve odluke moraju da imaju ograde, tako je. Ali ja zaista ne vidim razloga u ovom momentu da se bilo šta menja, bez obzira na pritiske. Pritisci su konstanta. Sa pritiscima se suočava i Viktor Orban, koji bez obzira na to što njegova zemlja uvela sankcije Ruskoj Federaciji, nastoji da očuva. Recimo, Budimpešta, odnosno zvanična Budimpešta, odnosno Mađarska, je jedina evropska država čija ambasada u Moskvi i dalje potpuno neometano radi u punom kapacitetu sa kompletnim diplomatskim osobom. Pa tako će biti valjda i kad mi uvedemo sankcije. Pa ja se zaista nadam da takav scenarijo se neće dogoditi i velika većina građana je protiv toga, verovatno zbog toga što prepoznaje mnogo veću štetu nego Korića. Ako nije problem da se... Ajde, druže, bato, završi. Ja sam, kao i uvek, radio istraživanje s mojim Čačanima. Taj uzorak nije veliki. Upitam je 64 građanina s kojima sam razgovarao. Uzorak je uzorak. Od tih 64, 58 mi se izjasnilo da ne treba da uvedemo sankcije Ruskoj Federaciji. Pa po cenu i danas to nešto i košta. Ostalo je nešto. Nismo odredili koliko je to nešto. Prema najnovim istraživanju 81%. Ali dobro, ja pričam sada... Protiv, da znam. Da. E sada, od tog broja koji je rekao da ne uvedemo sankcije, opet velika većina smatra da bi bilo u redu da Ruska Federacija nama ne zameri u slučaju nekog benignog paketa sankcije. Kao što ne zamera Orban. Tako je. Dakle, građani koji su, da kažem, rusofili, da to prevedemo ovako narodnim jezikom, koji su rusofili, smatraju da Rusija ne treba da nam zameri neki benigni paket sankcija, pod broj 1 i pod broj 2, da jako treba da uvaže i ovo do sada što smo trpeli pritiske i nismo uveli sankcije. I ovo do sada je podvig. I ovo do sada je stradanje, isto ono stradanje koje ste vi doživjeli 5. oktobra kada su vas tamo kidnapovali i tako dalje. Ne pominjite to. Ajte tako, da. Tako da, da, da. Pa nije mu šef priznao rezultate od 24. i doveo ga u neprijatnu situaciju. Ajde sad, dobro, pustite prošlost. Slažem se s Milicom, da se vratimo temi. Vraćamo se temi. Samo da mu odgovorim za ove kirije. A samo se slažete u svemu ostalom. Za kirije. Vidi, ti palo na pamet ovako. Da ti koji izdaju stanove, ti Rusi kad dođu, oni beže od rata, od mobilizacije. A ovi što izdaju stanove, oni svi vole Putina i oni su ljuti što ovi neće da ratuju. Idu po porodičnim litijama, nose slovo Z i Putinove slike i onda mu dođe dezerter i onda on kaže, e, sad ću da ti gost da ga ne pitaš za slovo Z i za to. Kiriji nije govorio dok ja nisam došao u studiju. Pa dobro, ali nećemo Kiriji. Ja mislim da je bilo možda primerenije da umjesto mene danas ovdje bude, recimo, neki predstavnik agencije za izdavanje nekretnina, s obzirom na to da sam ja dugo iščekivala ko će biti današnji moj sagovornik.
i prosto sam smatrala da je prikladnije da neko ko je u parlamentu Srpske napredne stranke, u ime Srpske napredne stranke ili neko od političkih funkcionera, ali interesantno je da su se oni nekako sakrili za gospodina Jugovića, kome nisu pak na ovim izborima dali mogućnost da bude narodni poslanik, verovatno zbog toga što ima neretko svoje stavove, a ne samo partijske, ali ne bih ulazila u te njihove odluke, ali zanimljivo je da oni danas nisu ovde i zanimljivo je da izbjegavaju sve debate i zanimljivo je da izbjegavaju polemiku. Mislim na političke funkcionere vladajuće stranke koji odbijaju svako suočavanje i svaku priliku da razgovaramo. A vidite kako se prolongiraju skupštinske sednice. Pa imali smo mi u našim emisijama neke. Ja govorim u svoje ime s obzirom na to da mene nekako zaobilaze u širokom luku, verovatno zbog toga što im je teško da se nose u iznošenju argumentacije, ali žao mi je zbog toga što ne razgovaramo o ovim važnim temama u Narodnoj skupštini. I vidite kako se prolongira redovno zasedanje. Dakle, mi smo morali već početkom oktobra uveliko da krenemo sa redovnim zasedanjima. To se prolongira, obesmišljava se parlament, tamo gde treba da iznesemo različita mišljenja i da vidimo gde to Srbija danas ide, tamo se o tome ne govori. I odlaže se formiranje vlade, verovatno zbog toga što vlast namerava da izvrši određene reforme unutar same sebe, unutar svog političkog paketa. Ja u to uopšte ne želim da ulazim, ali to nije dobro za državu. Nisam te razumeo, šta misliš po tim? Pa vidite kako mi već 3 meseca, umjesto da pričamo o formiranju vlade, mi pričamo o formiranju alternativne organizacije koja će da bude presvučena Srpska napredna stranka. Pa zar nije logičnije da pričamo o tome ko će rukovoditi ključnim resorima ovim važnim trenucima? Pa to valjda oni pričaju međusobno. Ali postavlja se pitanje... Ali opozicija bi morala da kadre o Srpskoj naprednoj stranci. Ma ne, ja ne kadrinam o Srpskoj naprednoj stranci, ja samo pitam kad su bili izbori. Da li se sećate kad su bili izbori? 3. aprila. Dajte malo demokratiju, evisi. Mi 9. oktobra nemamo vladu. Izbori su nam bili 3. aprila. A govori se da su daniji od Skupštine Republike Srbije. Ma ne radi se ovdje o gledanosti. Pod broj dva. Ne govori se o gledanosti, govori se o zbiljnosti. Trećina narodnih poslanika svojim potpisima može da zakaže sednicu. Je li ima opozicija trećinu? Pa naravno da opozicija ima trećinu. Aha, nego opozicija ne sarađuje. Ali očigledno da to što ima trećinu... Opozicija ne sarađuje, pa im je vlast zbog toga kriva. Pa ne, jedan deo opozicije sarađuje s vama. Pa ne, vlast je kriva što opozicija ne sarađuje. Pa tamo posla. Jedan deo opozicije sarađuje sa vama i to isti oni koji ste optuživali da su tajkuni, lopovi, da su ukrali 600 miliona. Koji su to? Pa zna se ko su. Pa videli su građani. Pa nema danas većih ideoloških i političkih saveznika od Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića. Dakle, od susreta njihovog istorijskog, stvari su se promenile. Podršku aktualnoj politici ove vlasti pružaju i Marinika Tepić i Borko Stefanović. Izvinjam se, pre ulaska u parlament ste išli. Mi smo išli na konsultacije. Znači, ako vi odete, to je u redu. Ako ode Dragan Đilas, nije u redu. Ne radi se uopšte. Je odšao Boško Obradović? Ti sastanci nisu... Gospodin Dragan Đilas nije bio na sastancima u okviru konsultacija. Pa gospodin Dragan Đilas je izvestao mogućnost da ponovo izađete na izbore u Beogradu, ako sam ja to dobro shvatio. Hvala gospodinu Draganu Đilasu. A vi se plašite izlaska na te izbore. Gospodine Jugoviću, ja ne znam ko je ovlastio Dragana Đilasa da govori u ime cijela opozicije. I kakva je ovo država u kojoj on ili bilo koji pojedinac određuju kad će biti novi više puta nego Dragan Đilas. Ja sam razgovarala... Jeste vi ljubomorni na Dragana Đilasa zbog tog jednog sastanka koji je imao sa... Meni je mnogo zanimljivo što ste vi preko noći postali advokat Dragana Đilasa, ali to pokazuje očigledno. Ja lično vratam i uvijek. Ali samo vas podsjećam da ste govorili vi i vaša politička organizacija da je reč o lopovu, o tajkunu, o izdajniku, o čoveku koji je... Izgleda imamo poziv za intervenciju nekom. O čoveku koji je u nesreći ovu zemlju. Oni odu kod Eskobara. Pazite jednu interesantnu stvar. Znači, vi kažete za Dragana Đilasa da je u nesreći ovu zemlju. Ja govorim vaše reči. Ja nikada takve kvalifikacije nije o kome. Ok, ali šta vi mislite? Da li je on u nesreći ovu zemlju? Ja smatram da je bio deo političke garniture koja je u nesrećila ovu zemlju. Dragan Đilas. Tako je. Da je bio deo one političke organizacije, demokratske stranke koja jeste u nesrećila ovu zemlju. I ja isto smatram da je Dragan Đilas bio deo. Ali on nije moj saveznik, nego vaš. O tome se radi. Znači, novi, vaš prećutni saveznik, a više nije ni prećutni, je Dragan Đilas. Ali ja ne ulazim u to. Čekajte, ja ću da želim da vas demantujem da nije naš saveznik. Ja vas samo pitam sledeću stvar. Kako je moguće, evo da mi neko to objasni, da Marinika Tepić, gospodin Dragan Đilas i Borko Stefanović odu u Vašington, odu u State Department, iz koga poručuju da Srbija hitno treba da uvede sankcije Ruskoj federaciji. Dobro. I ni jedan režimski medij to nije okarakterisao
kao pritisak na državu Srbiju. A vi biste sada uređujete mediju. Pa čekajte, do juče su ti mediji. Pa čekajte, kako je moguće da toliko volite Putina da vi ne možete da odete u Moskvu, da razgovarate sa nekim iz Kremlja i da kažete mi nećemo da uvedemo. Pazite, za razliku od vas, koje niko u Moskvi neće i u Kremlju da primi, ne vas lično, nego mislim na vašu tu desnicu okupljenu oko Boška Obradovića. Dakle, niko neće u Kremlju da vas primi i vi ste ljubomorni na ove što neko njih u Vašingtonu hoće. Jako sam ljubomorna što se neko viđa s Eskobarom i vrši pritisak na Srbiju. Mnogo sam ljubomorna. Ali ja za vas pitam samo sledeću stvar. Pa ne, centar moći na zapadu njih očigledno na neki način prihvata. Kako je moguće da to za vas nije problem? Centar moći na istoku ne prihvata. Kako je moguće da to nije problem? Kako se samo obračunavate sa desnicom? A znate zašto vam smeta desnica? Zato što vam je sada mnogo bliža politika Marinike Tepić. Zato što je to politika uvođenja sankcija, potpisivanja pravno obavezujućeg sporazuma sa Kosovom, stolicom u Ujedinjenim nacijama. Zato što je to pro-brisovska politika. Treba da znaju građani da ti i ja se poznamo jako dobro. Znajemo se, naravno se poznajemo. Ali molim te recitaciju za nekog drugog sagovornika. Ne znam šta je recitacija. Dakle, tu recitaciju da će Vučić da prizna Kosovo slušamo već godinama, od toga nema ništa. Ja mogu vas da poznajem lično, da vas ne poznajem u emisiji, vas lepo pitam. Kako je moguće da to za vas nije problem, nego je problem, možete misliti, desnica, koja brani slovo Ustava. Oni vode svoju politiku i na nekim novim izborima... Sad vode svoju politiku, a da juče su bili tajkuni. Na nekim novim izborima će to da ih košta. Evo, ajde, mogu ja sada da budem malo prorok. Ja nemam... Vidi, ja se radujem što su oni... Posle sledećih izbora vi ćete biti na zajedničkom kanabetu, a mi ćemo biti tamo gde smo i bili. Dosedni svojoj politici. A ja vam garantujem da su vaši budući saveznici, ti sa kojima ste se navodno najviše obračunavali. Vaši odlasti kod Vučića će biti učestaliji, a oni će nestati sa političke scene. Ako nastave da vode politiku kako vode. Ja ću uvek biti spremna da razgovaram sa onim ko bude bio predsednik Republike Srbije i sa onim ko bude nosioc najviših državnih funkcija. To je u redu, to je u redu. Ali svoje politike i svoje stavove se neću. A Marinika Tepić ne smije da razgovara. Ma nije stvar u tome. Sa onim ko je nosila s najviših. Pa vi ste tu Mariniku Tepić satanizovali, a danas vam je najbliži saradnik. Pa kako je najbliži saradnik? To je recitacija za neki... Ova tvoja recitacija je za neki reality. Ja ovaj program smatram ozbiljnim, ova dva novina smatram ozbiljnim. To je obična recitacija koju slušamo u poslednjih 20 godina. Kako su nam oni koalicijni partneri? Imam jedno pitanje, da se vratimo mi na ono što je Vučić govorio juče. Podelio je... Između ostalog rekao je da... O, sad ćeš valjda sedam delova. Da pričamo koliko ima nafte u skladištima. Nećemo da pričamo to, neka pretendićemo da postojimo. Dakle, plan, ako sam dobro razumeo, koji mu je predočan od strane Nemačke i Francuske, je da Srbija ima ubrzan put ka Evropskoj uniji, što se sigurno ne dopada onima koji nisu za Evropsku uniju, a da Kosovo bude pušteno u Ujedinjene nacije. Ako ja dobro razumem, do sad je bio zahtev da Srbija prizna Kosovo, a puštanje Ujedinjene nacije ne znači eksplicitno priznanje Kosova od strane Srbije. De jure bar. Da li je to, kako da kažem, ublažen malo uslov Srbiji? Može i tako da se... Evo, gospodin Jugović, neka ne se počeo ja kasno. Izvolite, hvala. Pa ti pitisci, ti si to, koliko sam shvatio na početku emisije, rekla da nam se to tek sad ispostavlja, da to tek sad saznajemo. Nisam to rekla. Mi to ne saznajemo tek sad, mi to saznajemo. Ne možete, gospodine Jugoviću, ni kažete ni recitaciju, ne možete, niste u stanju ni to da zapamtite. Molim, dobro, ajde malo da pustimo. Ne, ajde da budemo, ne možete da interpretirate moje reči. Ja sam rekla da smo mi o tome govorili odavno, a da se sada državno rukovodstvo tek sada priznaje nešto što su znali vratiti. Sada smo to prvi počuli. Dobro, šta je teže, priznati Kosovo ili ga pustiti u Ujedinjene nacije, a ne priznati ga? Evo, odgovorite mi na prostu dilemu. Do sad je bilo priznati. Nećemo im dozvoliti ni stolicu u Ujedinjenim nacijama. Dobro, dobro. Tačka. Ne znam, ovo, Tanjug, tačka. Jel vam se tako zove ovo? Ima. Tanjug, tačno. Eto, ovo je tačno što ću vam ja sad reći. Tačno je da nećemo dozvoliti Kosovu stolicu u Ujedinjenim nacijama. Jel to zavisi od nas? Zaviše, što se nas tiče, nećemo mi dozvoliti. Ali, evo, Izrael nije baš te emisije razgovarali, dve trećine zemalja u Ujedinjenim nacijama mora za to da glasa i te dve trećine ne postoje. Dakle, neće dobiti stolicu u Ujedinjenim nacijama. Dobro. Ajmo, gospođo Stamenkovski. Ajde da pričamo o... A da će pitici da postoje, postojaću. Evo, idemo redom. Kako je vaše mišljenje, kad već govorimo o Kosovu, o izjavi predsjednika da će Srbija blokirati ulazak Kosova.
u sve međunarodne organizacije, a Albanci će nastaviti sa provokacijama uz podršku Evropske unije. Dakle, ovako, od nas se traži da se saglasimo sa članstvom Kosova u međunarodnim organizacijama, a pre svega Ujedinjenim nacijama. Zašto se to od nas traži, a ne sprovodi bez naše saglasnosti? Zato što oni to sami ne mogu da isposluju. Ne postoji način da to oni urade. Oni ne da nemaju dvotrećinsku većinu, oni više nemaju gotovo ni nadpolovičnu većinu ako pogledate prema tome koje su države priznale, a koje nisu priznale nezavisnost tzv. Kosova. Za dvotrećinsku većinu vam treba negde otprilike oko 130 država u Generalnoj skupštini. I tada postoji mogućnost stavljanja veta. Međutim, šta oni znaju? Oni znaju da ulazak Aljbina Kurtija u Ujedinjene nacije može da obezbedi samo Srbija kao matična država. Samo Beograd može da kupi Prištini kartu za ulazak u Ujedinjene nacije i da im tamo omogući stolicu. Postavlja se pitanje da li bismo mi to tako nešto dozvolili i šta bi to značilo. To kada bi Srbija uradila, onda više nema veze koliko zemalja u Generalnoj skupštini je za ili protiv. Sve bi one podržala, jer složit ćete se da ukoliko to matična država uradi, zašto bi recimo jedna Kina branila Srbiju više od same Srbije, jel tako? Zašto bi jedna Venecuela glasala protiv toga kada se matična država saglasila? Ja ću navesti konkretne primere. Vi imate situaciju u Bangladešu, kada je Pakistan dozvolio da Bangladeš postane članica Ujedinjenih nacija, Bangladeš je postao članica Ujedinjenih nacija. Kada je Sudan dozvolio da Južni Sudan postane članica Ujedinjenih nacija, Južni Sudan je. I to je to. Ono što je suština, 85% građana, prema poslednjim istraživanjima koje su radila naučna grupa sa Fakulteta političkih nauka, ne želi ni u kom obliku priznanje nezavisnosti takozvanog Kosova. U međunarodnom pravu, stolica Ujedinjenim nacijama je konkludentno, prećutno priznanje nezavisnosti takozvanog Kosova. Posle toga, mi više nikakva prava ne bismo imali da opozovemo tu odluku i mi bismo Gračanicu smatrali inostranstvom, Srbe u peći nekakvom dijasporom. To se nikad neće desi. Jednostavno, ja se zaista iskreno tome nadam. Ne, to može da se desi. Kada bi koalicijalni partner Boška Obradović i ova grupa koja se bori na zavodu za vraćanje Kosova u ustavno-pravni sistem i tako dalje, Vuk Jeremić, kada bi on bio premijer u ovoj državi, to bi moglo da nam se desi. Jer je najviše bilo... Pa pazite, pričate o Vučiću da će omogućiti stolicu u Ujedinjenim nacijama Kosovu, a upravo se u njegovo vreme preko 20 država je povuklo priznanje, u njegovo vreme su države koje su i priznale kosovsku nezavisnost se suprotstavile da Kosovo bude članica Interpola. I vi, Milice, moram da se prekrstim, vi kažete da će Vučić da omogući stolicu Ujedinjenim nacijama. Pa to mogu samo oni lažni patriote kao što je Vuk. Ja znam da vi sada grčevište borite. I slažem se da bi to uradila i Marinika i Đilas. Ja vidim da se vi borite da oni vama ponovo daju partiji funkciju. Ali vam kažem, nema potrebe da vašu karijeru gradite. Nek se bori, čovjek ima pravo. Ali nema potrebe da gradite na neistini. Ja to nisam rekla. Ja smatram da mi to ne smemo da uradimo. Da ne postoji ni jedan Srbin koji to sme da uradi. Kad me već vučite za jezik, možda se i vama iz moje partije dali funkciju. Pa nisu mi dali, jer nisam ni tražila. Ali nisam znala, ja imam funkciju u svojoj partiji. Vidjet ćemo, vreme će pokazati. Ja imam funkciju u svojoj partiji. Ja sam u svojoj stranci predsjednik te stranke. Ne znam šta ste vi u vašoj. Ali vam kažem šta sam ja u svojoj. I mene ne zanima vaš poredak. Ja samo kažem, nemojte na meni graditi političku karijeru, obnavljati je, jer nema potrebe. Ja u svojoj snaci slobodno govorim. Ja ću vam pomoći, ako vam znači. Pošto vaše kolege ne smiju da dođu sa mnom u emisiju, vi ste kuražni pa ste došli, ja ću vam pomoći da vi izgradite političku karijeru, pa ne smiju da dođu, evo potvrdit će i urednici. Pa ovo, što vi ne smete da skupite trećinu potpise da zakažete sednicu, pa ja smatram da treba postoje neke procedure u ovoj zemlji. Ako vama nije stalo da se održi sednica, kao vladajući stranci koja nosi najveću političku odgovornost, postavlja se pitanje da li vi ignorišete institucije ili se vaše institucije svode na jednog čoveka. Pa govorimo ovdje o Vučićevom vremenu, o Tadićevom vremenu. Ovo je naše vreme. Ovo je vreme svih građana Republike Srbije. Nije ovo ni Vučićevo vreme, ni Milicino vreme, ni Batino vreme. I ako ćemo već da pričamo o nečijem vremenu, u to vreme je potpisan i Briselski sporazum. Hoćeš ti, Milice, da obezbediš
milijardu iz Ujedinjenih Arapskih Emirata ili neko od tvojih partnera. Pa ovo jeste Vučićevo vreme. Hoćeš ti da imaš sa Orbanom onakav kontakt? Te pare se obezbeđuju, pa najlakše se zadužiti. Da li ćeš ti imati odnose i sa Kremljom i sa Zapadom kako ima Vučić? Da li ćeš ti biti neki kičman, neki sa Balkana koji prkosi velikim silama ili je to Vučić? Pa ovo jeste u političkom smislu. Ovo jeste Vučićevo vreme. Ja nemam ambiciju da nekome prkosim. Na izborima ćemo da pomognem svom narodu. A ne da nekome prekosim. Hoćete biti spremni na naredne izbore ponovo da izađete samostalno? Kada, gospodine Jugoviću... Pošto je vaše vreme, recite mi, hoćete li na naredne izborima izaći samostalno? Ja nisam rekla da je ovo vreme srpske stranke zavetnici, nego svi... Sa svim i svakim da biste ponovo bili parlament. Mi smo svoje dokazali. I pokazali da smo jedina stranka koja je samostalno stvarila cenzus. Milice, Liga ne treba samo jedno kolo. Liga ima preko 20 kola, ja se bojim da ste već samo jednu utakmicu odigrali nerešeno. Evo ja vam sada kažem, mene ne zanima. Evo neka Srpska stranka zavetnici nikada više ne bude u parlamentu. Ja ovdje govorim o politici, govorim o programskim načelima, govorim o principima. Ti ovdje recituješ recitacije. Ne govoriš o politici. Sve vreme recite što je citacija da će Aleksandar Vučić da omogući stolicu u Ujedinjenim nacijama, neće. Ja nijednog trenutka to nisam rekao. A ja ovdje govorim o činjenici. Ako te stolice samo zbog gledalaca nešto da razjasnimo, pošto je Milica rekla nešto ima pravo veta i tako dalje. Punopravno članstvo u Ujedinjenim nacijama stiče se kada zemlja prođe Savet bezbednosti. Tu je moguć veto neke od pet zemalja koje ga imaju. A to je gledalcima poznato. Generalna skupština sa većinom od 2/3, što je oko 130 glasova, može da primi zemlju u status posmatrača. Tako je, uprkos Americi, Izraelu, celoj Evropskoj uniji, Palestina postala članica Ujedinjenih nacija u statusu posmatrača. Samo da bude, kad se kaže Ujedinjene nacije, da li se misli na punopravno članstvo, što bi značilo da Kina ili Rusija nestaje veto, ili se misli na status posmatrača Kosova. Gubimo vreme, nema od stolice u jednim nacijama ništa. Pritisci postoje, od toga nema ništa. Ajmo jedno pitanje. Kad ćete, inače, Bato, kad ćete izbori koje pominješ? Vidi, izbori će biti lokalni 2024. godine i tu se potvrđuje neki legitimitet. Širom Srbije, tu će se vidjeti, to je sasvim sigurno, to je za godinu i pol dana. Jugoviću, hteo sam da pitam. Slušam pažljivo. Vučić je rekao da je najveća greška što smo dozvolili Evropskoj uniji da se bavi pitanjem Kosova. Kako smo mi dozvolili? Tačno, tačno je to. Pa to je generalna skupština. Čekaj, to je predsednik rekao juče. Absolutno tačno. Kakav je komentar? Ko je dozvolio? Generalna skupština. Partner Boška Obradovića i Milice... A kako je on moj partner? Pa zar nisi ti u toj grupaciji koja... Kažite mi kako je moj partner. Pa jeste pre neki dan si zajedno... Ja vas lepo pitam, kako je on moj partner? Znači ti nisi sa njim u ekipi. Ajde objasnite to. Vezano za ovaj vaš novi neki pokret gdje vraćate Kosovo u ustavno-pravni poredak Srbije. Da to bilo pre neki dan na konferenciji za šta? Ali objasnite mi kako je on moj politički partner. Dobro, ja samo kažem, ako nije partner, drago mi je da nije. Drago mi je da nije, da imaš kakvu takvu političku budućnost. Ali uzgred da iznesete neku kvalifikaciju. Kao što ste izmišljali da sam vozila automobil u okolisanom stanju, da me podržavaju ustaše. Ajde da Milici neku još etiketu. Jel vas toliko plaši moj rejting? Jel vas toliko plaši podrška koju Srpska stranka zavetnicima? Koje možete da me ocrnite, pa izmišljate neistine. Milica Đurđević i Srpska stranka zavetnici nikada nisu imali političku saradnju sa partijom Vuka Jeremića i nikada je neće imati. A ne zato što imam protiv nekoga lično, nego zato što imam principe i zato što znam šta je politika i zato što se sa njegovom politikom i posljedicama njegove politike ne slažem. A vi postavite pitanje ko su vaši politički partneri i zašto se oni zalažu i kako vam je danas pola SNS-a nastala iz G17 plusa i demokratske stranke. Pola SNS-a vam je bivši pripadnici režima. Na svakom lokalu vam je G17 plus. U svakoj opštini su vam ljudi iz G17 plus Mlađana Dinkića koga ste hteli da hapsite i nosili mu zatvorsku košulju. To su danas funkcioneri Srpske napredne stranke, a one poštene ljude koji su 2012. godine želeli promene ste poslali na margine i ne mogu da dođu na red od tih koji su se presukli i zamenili partijske knježice. Ja se bavim Srbijom, ali nemojte vi meni da određujete partnere, nego pogledajte ko su vaši partneri. Dobro, uglavnom... A naša stranka je jedina izašla samostalno na izbore. Upravo je u vreme Vuka Jeremića to se i dogodilo. Da. To se dogodilo da... Šta se dogodilo? Da i Saveta bezbednosti, odnosno iz Ujedinjenih nacija,
Kosovsko pitanje izmeštam u Evropsku uniju. To je bila velika greška. Čekaj, izmeštam pitanje u Evropsku uniju gde pet država nije priznaje Kosovo. Jel misliš da sada nešto može da uradi Selaković? Tako. Šta tako? Tako, neka veliki potez spoljnopolitički. U kom smislu? Da je Selaković ministar u to vreme? Pa da je pominješ Vuka. On je bio ministar spoljnih poslova. Postao je predsednik vlade, postao je predsednik države. Jer stvarno misliš da je Selaković autonoman, da donosi odluke? Izvini, svako sebe treba da pogleda u gledalo. Ako je on trpeo pritiske od tvoje stranke, trebalo je da se suprotstavi tim pritiscima. Srbija ili stranka, uvek biraš Srbiju. Kako sam ja, evo izvini molim te, kako sam ja bio protiv Rio Tinta i protiv Stapalanja Litijuma? Bilo nas je dvojica, pa smo bili protiv toga. Prozivanje Vuka Jeremića za to u principu amnestira njegove šefove. To sam samo to rekao. Da ne pominjemo čoveka koji nije tu. Nemoj da pominjemo ljude koji nisu tu. Ali nije politika ove kuće. A što pominješ Vučića? Pa Vučić je predsednik države, izvinite. Kada bi došao, možda bismo razgovarali. Hajmo da završimo. Šta možemo da uradimo? Ajde da vidimo šta možemo da uradimo. Mene interesuje ovo. Rekao je predsednik, evo, kako ćemo živjeti, da li ćemo se smrzavati ili nećemo i tako dalje. Kad je govorio o životnom standardu, rekao je da će građani ostati zaštićeni, da imamo dovoljno namirnica, da imamo dovoljno energenata i tako dalje. Šta vi mislite o tome? Postavlja se pitanje da li će većina građana moći da ih kupi. Mi treba ipak da sednemo za isti sto i da kao politički činioci, kao odgovorni ljudi, manemo se ovih podela, ko je zašto odgovoran, ko je gde bio, ko je s kim u savezu. Iskreno da vam kažem, to je toliko besmisleno i to je toliko neodgovorno u ovom trenutku, da se naprosto pitam šta je njima cilj ovde, da se bore za svaki glas ili da se bore da suzbijemo ove zaista posljedice koje su neupitne i koje Srbija će sasvim sigurno osjetiti. Zašto da ne inicirate vladu nacionalnog spasa? Pa to je bila prva naša izjava odmah posle ovog članja izbora. Zašto niste to? Imamo još minut. Znači, spremni biste bili da budete stama u vladu nacionalnog spasa. Evo sada javno preporučujem rukovodstvu Srpske napredne stranke da ozbiljno razmotri inicijativu da se napravi vlada nacionalnog spasa u kojoj biste i vi bili. Ali znate kako vlada nacionalnog spasa podrazumeva široki nacionalni i politički konsenzus. Oko pitanja koja stoje pred Srbijom. I učešće i drugih političkih aktera. I učešće i drugih političkih aktera. Ne samo Srpske napredne stranke, Srpske stranke zavisne i tako dalje. Ono što hoću da kažem, šta možemo da uradimo? Možemo i moramo da podnesemo ponovo rezoluciju Generalnoj skupštini o zahtevu za vraćanje pregovora pred agendu Ujedinjenih nacija. Mi ne možemo da tvrdimo da je to nemoguće, a nismo ni probali. Dajte da probamo da vratimo pregovore tamo gde ćemo imati ipak jednu komociju da zaštitimo svoje interese, jer očigledno da nas Evropska unija ocenjuje. Ali Srbija hoće u Evropsku uniju, Kosovo hoće u Evropsku uniju. Ali građani neće u Evropsku uniju, jer građani više ne veruju u Evropsku uniju. Hvala vam. Na izborima glasaju za stranke. Zato što oni tada istaknu neke druge. Dogovorite se o koncentracionoj vladi. 10 sekundi vesti moraju da kreću tačno. Samo vrlo kratko. Ali koncentracionalna vlada upravo ono što vas dvojica svaki dan radite. Vi ste na nepomirljivim stranama, ali ipak pravite rezultat. Hvala vam na učešću. Idemo na vesti, poštovani gledalci.